Nakon prošlogodišnjeg postavljanja Strawberry drveta u Beogradu, MTS i kompanija Strawberry Energy nastavili su saradnju predstavljanjem novog prenosivog solarnog punjača za mobilne uređaje. Ovaj novi punjač, nazvan Strawberry Prijatelj, premijerno su mogli da vide posetioci ATP turnira Serbia Open 29. aprila u teniskom centru Novak u Beogradu. Zadatak nije bio lak, s obzirom da je trebalo konstruisati punjač koji je trebalo da ispuni određene preduslove da bi bio prenosiv, da pritom ispunjava i svoju osnovnu funkcionalnost da putem sunčeve energije puni mobilne telefone. Međutim, za Strawberry Energy Team 1 zadatak nije težak. Oni su bili brzi, preduzimljivi i naravno u jako kratkim rokovima su uspeli da konstruišu ovo rešenje. U mladoj kompaniji Strawberry Energy ističu da im je primarni cilj da omoguće ljudima da što više koriste obnovljive izvore energije u svojoj svakodnevici. Da bismo to uradili, potrebne su dve stvari. Potrebno je prvo da te tehnologije približimo ljudima, da im budu na dohvat ruke, a sa druge strane potrebno da ih edukujemo o tome paralelno. Ugradili smo, po prvi put ugradili smo tačkiv ekran u Strawberry Prijatelja, tako da vi sada dok punite svoj telefon čistom energijom, vi možete usput i zabaviti se, naučiti nešto novo o čistim izvorima energije i takođe proveriti svoje znanje iz te oblasti, tako da nam to vreme brže prođe da zapravo nešto produktivno naučite. Što se tiče konkretno ovog prenosivog punjača, on će biti na raspolaganju posetiocima turnira do 6. maja. Nakon toga će biti postavljen ispred jedne od poslanica Telekoma Srbije, ali naravno staće na raspolaganju građanima na ovakvim manifestacijama, jer smo se uverili koliko su i mobilni telefoni važni i koliko je nezgodno kada se nađu u situaciji da im baterija ne funkcioniše. Saradnja MTS-a i Strawberry Energy Teama biće nastavljena postavljanjem solarnih punjača u još 4 grada u Srbiji.